iz česta, idemo mi samo da uzmemo baklje i ubit ćemo koju patkicu. Video sam ima ih ovdje dosta, pošto sam pretražio sve ovo. Idemo da nađemo neku malu patkicu i neku svinju. Evo. Ej, gledaj vamo kad pričaš sa mnom, znaš ko sam ja? Pa nemam poštovanje prema meni. Ne znam ni ko sam ja. Gdje pre? Ej, gledaj vamo kad pričaš sa mnom. Znaš ti ko sam ja? A? Sam X16, pa nisi znala gospođo. Patkoglava. Nisi znala da si gotova. I te patke baš nemaju poštovanje prema meni. Ne veze šta će mi pače poštovanje. Opet dobro. Veliko poštovanje. Idemo odmah skupimo drvo. Evo još jedna patka. Moja si patkice. Ej, da imamo. Patke stvarno nisu. Ajde. Mislim da je tamo drveto. U ovom epizodu ću vam pokazati kako da, kako to ja skupljam iteme. Onda naravno u sljedećoj epizodi snimam pravljenje i traženje mjesta za kuću i pravljenje kuće naravno. Čekaj, sam rekao. Čovječ, kako sam glupo. Znači, snimam kako pravim kuću i kako tražim mjesto. Onda snimam ono, znate kako to preživljavam kad već napravim kuću. Znači, ja mislim da će ovo preživljavanje, Minecraft preživljavanje biti zabavnije nego ono preživljavanje. Nešto sam u ovom preživljanju veseli. Dobro, mislim da je dovoljno drveta jer nećemo kuću, pa imamo neku, znate, neku ogromnu šupicu. Šalim se bre, nećemo praviti neku veliku kuću, znači nešto srednje ćemo praviti. Samo pada hrana s neba. Vidite moja tekstura, kakvo je sunce. Ljudi, to je bio to što se tiče ove epizode. Hvala vam za gledali ovaj video. Ako vam se vidio, lajkujte, subscribeujte i šerujte i da. Sada ću ja dok ne svijom skupit ću neke iteme, onda odmah ću posle znati kako tražim to mjesto. Uživajte. Poz.